I niškim maturantima osnovnih i srednjih škola predstavljen je konkurs za prijem u vojne škole i akademiju. Puna sala ne čudi jer je prethodne godine za jedno mesto konkurisalo čak 6 do 18 kandidata. Kao najveću prednost ističu dobre uslove školovanja i siguran posao, što je danas retkost. Ono što Ministarstvo odbrane nudi našim učenicima i kadetima, to je besplatno školovanje, internat, ishranu, odeću, obuću, školski pribor, sportsku opremu i naknadnu, mesečnu naknadnu za džeparac, u zavisnosti od koje su školi, od 4.000 u vojnoj gimnaziji do 15.000 u vojnoj akademiji. Oni koji su već u vojnim školama zadovoljni su. Pa pre svega to je dečački san koji sam ja dugo živeo i težio ka njegovom ostvarenju i Vojna akademija je spoj lepog i korisnog, tako da je ovo najbolji način da časno i ponosno služimo svojoj zemlji. Pa super je, stvarno, fini su uslovi, naravno sportski centar dostupan. Učenje kao učenje škola je teška, samo što ako radite vredno i redovno, sve se to postigne, nema nikakvih problema. Dalje akademija i to je to. Biti žena u Vojnoj akademiji je čast, zato što rame uz rame sa našim kolegama možemo da obavljamo sve dužnosti i funkcije u skladu sa našim pozivom. Teško? Pa bilo je teško na samom početku, posle uđe u naviku kroz svakodnevnu praksu, postane sva rutina. U srednju stručnu vojnu školu ove godine biće primljeno 60 učenika, u vojnu gimnaziju 120 učenika, vojnu akademiju 90 kadeta i na medicinski fakultet VMA 25 kadeta. Konkursi su u toku.